U Pirotu su u okviru 16. kola Prve lige Srbije u fudbalu snage odmerili domaći Radnički i Temnić 1924 iz Varvarina. Obe ekipe su prvu polovinu prvenstva završile na dnu tabele, u zoni ispadanja, i obe su sa znatno izmenjenim sastavom ušle u prolećni deo. Cilj je naravno obezbediti opstanak, pa su iz tog razloga u subotu 10. marta na gradskom stadionu u Pirotu gledalci očekivali dobar fudbal. Međutim, da li zbog straha od poraza, da li zbog neuigranosti ili nečeg trećeg, ekipe nisu zadovoljile pirotsku publiku koja dobro poznaje fudbal i odigrale su nerešeno, najnepopularnijim rezultatom 0-0. Radnički je bolje ušao u meč, od starta dao do znanja gostima da pobedom želi do 3 boda i koraka ka sredini tabele. Prvih 30 minuta su Piroćanci imali inicijativu i većim delom loptu u posjedu, a stvorili su i nekoliko dobrih šansi. Najveću su propustili u 29. minutu nakon kornera koji je odlično izveo Jordan Jovanović, a loptu glavom dobro zahvatio Bojan Dojkić. Istekao se golman Temnića Jokić i spretnom reakcijom spasio svoj gol. Iskusni igrači kluba iz Varvarina su shvatili da je Pirot uigranija ekipa i da li zbog toga ili nekog drugog razloga, veoma rano su krenuli sa opstrukcijom igre i pravljenjem velikih pauza tokom meča, što je izazvalo negodovanje domaće publike. Može se reći da im je taktika bila uspešna, jer prvo poluvreme nije bilo produženo ni minut, a drugo sigurno mnogo manje nego što je bilo potrebno da se nadoknadi vreme provedeno u valjanju po terenu. Takva taktika je i igrače Radničkog dovela do nervoze, pa su Varvarinci već krajem prvih 45 minuta postali ravnopravni na sredini terena i sve češće opasni po gol Piroćanaca. Drugo poluvreme je donelo izjednačenu igru, ali najozbiljniju šansu na utakmici su propustili gosti u 67. minutu. Iskusni Predrag Luka, relativno skoro vođa navale Partizana, sada uzdanica Temnića, iz više nego izgledne situacije nije uspeo da savlada golmana Ivana Bulajića. Radnički se u drugom delu osvežio ulaskom Željka Žerađanina, koji je bio akter par dobrih akcija, a uputio i sjajan šut pod prečku u 83. minutu, ali se još jednom istakao golman Jokić. Do kraja utakmice Temnić je delovao sigurnije, imao je još jednu sjajnu priliku u 89. minutu. Pred golom Radničkog dobro se snašao Zoran Marušić, uputio je jak udarac koji golman Radničkog Gulajić nije najspretnije dočekao, ali je ipak spasio mrežu. Po viđenom na utakmici, bodom možda malo više mogu biti zadovoljni gosti, ali je to i najpravedniji ishod nakon 90 minuta borbe na izuzetno dobrom terenu u Pirotu. Mi smo očekivali ovakav neki meč gde će oni da dođu sa nekom malo zatvorenijom varijantom, da pokušaju s kontri, polu kontri da dođu do našeg gola. Nismo imali dobar protok lopte, oni su onako iskusno odreagovali na svaku neku situaciju, znači znali su kad trebaju da uspore, da ubrzaju ritam utakmice, da dođu do nekog svog željenog cilja i ja kažem na tome im čestitam. Imali smo i više loptu u posedu i nekih situacija što smo morali bolje da realizujemo, međutim mnogo mora da budemo hrabri u toj zadnjoj zoni gore, znači da preuzmemo više odgovornosti neke, znači da tu budemo konkretniji i onda možemo da očekujemo bodove. Ovako, kažem, drugom poluvremenu smo već krenuli, što kažu, grlom u jagode, ne mogu da dozovem igrače, jer ovakve ekipe to obično mogu da kazne, tako da smo ostavili malo više prostora gostima za njihove akcije, ali kažem, eto, sve kad se na kraju podvuče, mislim da je podela bodova na kraju i pravedna. Nakon 16. kola Radnički je ostao na 14. mestu prve lige sa 15 bodova, dok je Temnić sa jednim bodom manje jedno mesto ispod Piroćanaca. Ukoliko žele da obezbede opstanak, obe ekipe će morati pod hitno da počnu da pobeđuju, a priliku za to imaju već u narednom kolu. Radnički je ponovo domaćin, dočekat će Topolski sportski klub, dok Temnić pred svojim navijačima igra protiv Zrenjaninskog Proletera.